vam što ste ovde, iako je vreme ovako kako je. Zbog vremenskih uslova, prvo veče ovogodišnjeg festivala je revijalnog karaktera, gde će vam se jednom igrom predstaviti svi učesnici festivala. Ove godine sa nama su gosti iz Gruzije, Slovačke, Kolumbije, a već sutra pridružit će nam se gosti iz Bugarske. Revijalni program otvorit će domaćini folklorni ansambal Doma kulture koji će nam predstaviti igre iz Pčinje. Pozdravimo ih aplauzom!